Priština i Beograda. Pa ne znam kako bi Beograd tu mogao da sarađuje. Priština jest i EULEX, to jest KFOR jest, a Beograd je malo tu načinio jednu veliku grešku da, s obzirom da je ovaj problem došao sa teritorije centralne Srbije, da, tako da oni ne bi imali šta oni da sarađuju. Da li treba da Priština i Beograd sarađuju u istrazi u slučaju Banjska? U normalnoj situaciji bi trebalo da sarađuju. Kao što vidimo, oni ne sarađuju. I mislim da Prištini sleduje da to istražuje do kraja. Normalno da bi Beograd trebao predati Prištini onog inkriminisanog čoveka koji je priznao da je činilac tog terorističkog akta u Banjskoj. A da li treba Priština i Beograd da sarađuju u slučaju Banjska u istrazi? Ta politička pitanja, ne znam, stvarno, o tome ne znam ništa. Da li treba da Priština i Beograd sarađuju u istrazi u slučaju Banjska? A ko nas pita? Niko. Pa nema što da Priština i Beograd da istražuju kad slučaj je jasan. To je sve urađeno po scenariju Vučića. I nema šta tu, ništa nema šta ima skrivati. Ovo je isti scenarij kao nekad kad ih je organizirao Milošević. Teško pitanje. Pa trebalo bi sigurno. A kako? Pa mislim, praktično je nemoguće to da se spremi, ali ipak bi trebalo. Kako bi ta saradnja po vama trebala da bude? Teško je reći to. Pa da se otkrije pravo stanje stvari na terenu koje se odigralo u Banjskoj. Pa trebalo bi, sigurno bi trebalo, i jer svi mi želimo da znamo pravo istinu. A kako? Pa ako sarađuju, onda će i doći do pravih činjenica i izaći pred javnost. Da li treba da Priština i Beograd sarađuju u istrazi u slučaju Banjska? Pa bi trebalo da bude neke dobre fakte i korektne, to je to. A kako? Pa onako kako imaju informacije o tome. Ne. Zašto? Ne znam, ali ne treba. Trebalo bi da zajedno sarađuju, da se vidi u čemu se tu radi, gde je istina na kraju da izađu. Da, treba da vidimo kako je došlo do toga. Koji dove te teroristi, oni su za nas bili, jer su oni došli ovde da ubivaju ljude, nevine ljude. Znači, treba da radi ko je krivac. Ne može da kažem da je Vučić doveo, nego Vučić treba da sam da kazni te ljude. To je moje mišljenje. Treba da se vidimo gde smo, zašto smo došli, ko je doveo ovde. To je moje mišljenje. Pa svakako da bi se utvrdilo činjenično stanje i da to bude isterano čisto. Znači da vidimo šta to treba da se reši i kako treba da se reši. Svakako mislim da. A kako? E pa sad kako? Nisam pravnik, nažalost.